Hellcat. I poslije je šla perioda do danas ključem jednom prođitu Dino. Samo ću Dino pokažem. Neće. Kao šiša. Zapratite moj kanal Dino Ković. Link imate u opisu videa. Dobro. Teri se. Ja mislio na srca. Mora da se zna. Zapratite naš kanal. I moj tvoj način. Da sam bolje. Kada se to prati jer se ljudi napravio sam intro, vidjet ćete ga. Pa, i poslije čuti zašto se ništa ne čuje. Pa govori malo glasnije. Imamo jedan box ljudi, one box. Što ti imaš odliče? Ja Šta sam ćemo otvorio dva na mamini i dobio skin za tiganj. Dobro. Šta ćemo dobiti? Pa, ajde, A drugo mi palačinku. Strani si dobio. Fuj, ko je fino. Ja sam to dobio samo jedan put. A taj skin sam dobio. Sve. Idemo Nemaš pare. Siromašan. Fuj, baki. Ili siromaha. Nema ni za to. Igraš PUBG. Da meni nešto Inače, klip neće biti tako dugačak, da ja ne čekam export tako dugačak. Evo sad mi je klip 1.30. Vidi, pogledaj ovo je. I posle mi kaže kako se... Veliki pozdrav Dina Kovića. Se posle, kad instaliraš aplikaciju se instalirao onaj Minecraft. Instalirao se na update ili? Na C-Market. Ne. Pokazat ću ti posto, Taj okej? C-Market se instalirao. Na Google. Na Google. Pokazat ću ja snimit ću ti klip, okej? Snimit ću klip za YouTube. Ne možeš, znači snima na privatno. Znaš, mene neću tako samo nemoj ovo... Samo nemoj nikom da pokažu kako si intro napravio. Što? Dino, kad Nemanja već zna. pa dignem za pogled. Dino, nemam PUBG. Jesi uzeo telefon? Ne. Slažem ih. Ja sam ti 2 puta fino jedan dan. Sve na jednu igricu u autima. Dobar ti je. A traje još 2 sata. Dobar ti je, pa dobro. Вот. Nije baš ništa. Kako si ga, odakle si ga dobio? Sam gdje dobro, Max. Još 2 sata traje. Napad. A ja sam vidio da nema nikog. Muto. Sam moram da ide. Već je kućica. Da je Skači, gledaj. Slomi kuk. Ništa. To je to. Pompa. Sad Samo idem. nemam pancirni kacigu. Dobro, imam kacigu. Imaš tvoj kacigu. Obališ? Ja ne mogu sad popim. Probaj, kako je dobro. Idemo sleperi. Neko. Kako će bilo batina? Ko? Da neće neko vama malo batina. Ko mi puca, a? Kok. Nemoj da mi reklamiraš Devita. Idem da vidim to. Evo Lubara. Pa ne, ja samo šutka. Ja uvijek okak kad se radi, jer daleko da ne liga. Što? Kok. Da, svi nemojte zapratiti Dina. Šans, svi ga zapratite, na moj brat. Svi zapratite mene da to je moj brat. Snimamo na tvoj kanal. Da, bukvalno. Pa ako te niko nije zapratio, gledate, mora da te zaplati, jel tako liko 200? Redovno se smisla da Ti je bi došlo da je 19 pratilaca da te ja reklamiram. Jeste, zbog mi jedan zapratio. Jete. Jer je potrčao vodu da skaču, što je u 24. Nemo sleperi. Došli su da šleperaju. Kako ti zoveš njih? A kako se tvoji zovu? Puffy Gamer, jel? Armija.
Pa bolje i Armi nego šleperi. Bolje su šleperi ili Armi. Šlepera je 32, a Armi je 19. Wow. Pa nas je više i bolji smo. Kako dvorište, ovaj idemo na iduću. Pun kamion maslina. Dino. Pa daj, ja tebi to ne radim klip kad sam kod tebe. Ali šta za šleperi, zašto baš to? Zar ne možda smisliš na primjer nešto bolje? Pa dobro, meni šleperi. Šleperi nisu najjači ko šiša Dine. Jeste. Dine iz Možda Armije. i šlepera. Ima dosta. Ja mogu što Dina ima 15 stoljeća, mi 30. Ja imam 19 pred sudan. Onaj Suni naš, on je kupovao one pare za onaj auto, onaj kao City Dragon. Znaš kakav auto? Kad si rekao ono korona. Znaš kad si... It's corona time. Ljudi, Din nema koronu, ne približavajte mu se. Šalim se. Ja imam koronu. Ja ću instalirati moj račun s simulatom. Ja juče jednoga nuko dolu PUBG naš i bio sam ga pesnicao. Pro ili bio noob? Onako, nije baš bio. Pro noob. Noob je bio. Ja sam jednoga nuba sa pesnicama sam ubijao. On je imao onaj UMP. Pa sam ubijao. Dobro mi je da pusti UMP. Skoro. Uzi dobro iz blizine. Ja. Da bude skoro iz daljine. Ovaj... Rozan lik. Idem da rašim jer ovako dosadam toliko. Došao pa će tebe ne došao. Jesi gledao klip igram 1-1 sa mnom? Ja se krio, on je znao sa mnom. Ja se krio, on kaže da mi nije znao, ja sam ga pucao s Skyrom, on me ubio. Ne znam čici. Sam čovjek pobedio. Da, a blizu sam je da ga ubijem. Mjesec dana PUBG nisam igrao. Znaš kako sam bio slabiji prvu rundu. I sad slab. Ostina. To je to ljudi što se tiče klipa. Ako se klip svidio, obavezno ga lajkajte, subscribe-ujte se na moj kanal. A mi se umrem i čao.